prije nego što počnemo peći, vrlo važno je da ne idete u šumu i hvatate divlje žabe. Ovo su farmske žabe, znači ljudi ih rade i tako da ako hoćete da jedete žabe krake ili idete u dućan ili idete u restoran gdje radi to ili u čardu. Tako da sad ćemo vidjeti. Ja sam samo stavio malo ulja i znači meso bi trebalo da sliči na piletinu, a meni ima teksturu slično ribi, tako da nešto između piletine i ribe. A to ćemo sad vidjeti. Evo ovako, na svakoj strani smo pekli po minutu, dvije, tako da bi trebalo ovako izgledat, ko piletina. Fun fact, žabi kraki su odlični za fitnessere. Zašto? Zato što imaju samo 1% maščobe, znači skoro ništa, i 15 do 20% proteina, znači to je ko piletina ili ko neke ribe, tako da u ovom načinu vam je odlično. Ovako. Osim, jedina stvar što ih nema baš puno, tako da. Znači, miris, ja bih rekao da je slično piletini, možda ribi. Nešto kao da bi imali ribu i piletinu. Ajde, dosta pričanja. Da, ovo je specifično. Više bi ja rekao da je slično piletini. Skoro sve je piletina.